Zdravo, moji virtualni drugari. Evo nas, završila se nova godina i ova regularna i ova naša pravoslavna i ništa se nije pametno dogodilo. Neko je proveo na trgu, neko u nekom kafiću ili pubu, a ostali kućama, jel? No, važno je da smo istrajali i da nastavljamo dalje borbu protiv ovog materijalnog sveta koji nas sve polako uništava. Čak materijalni svet je zakucao na vrata i na samih materijalista koji su ga izmislili. Što bi rekao stari narod, ničija nije gorela do zore. No, u ovoj novoj godini hteo bih prvo da čestitam mom kolegi videosnimaču Drti Sančezu na 1000 subova. Svaka čast Drti. Evo stižu i poruke. Hteo bih da pozdravim i moga veoma velikog saradnika Turnen Burma, koji je zaslužan za video špicu mog kanala. Da pozdravim i Jovana Dašića, moto vlogera, koga sam upoznao prošle godine. Pozdravljam kukuruznu trešnju, a pozdravljamo i našeg neprikosnovenog gospodara vremena, koji vidim ono posle silnih mojih i vaših kritika, gospoda vremena se popravlja i malo mu daje na kreativnosti. Pored svojih kolega video snimača, pozdravio bi Deksu, jednog od prvih pratilaca na mom kanalu, drugar iz Nove Pazove. Pozdravio bi i Brutalua, drugara sa Novog Beograda, koji mi je poklonio memorijsku karticu da bi mogao lakše i brže da pretačem videoklipove kojima su neki zanimljivi, a neki ne. Uostalom, naravno, da pozdravim Ivana iz Subotice, koji je ono pokrenuo još jedno 1000 subscribera koji su zapratili ovaj kanal, tako da ljudi, zahvaljujući vama, ove godine, tačno posle Božića pred Srpsku, dobio sam prvih 90 eura. Ovih 90 eura su pokazatelj da ima nas koji kapiramo ovu situaciju koja nas je zadesila sve. Ne mrzim ja materijaliste. Čak cenim i poštujem bogate ljude koji su pošteno stvorili svoje bogatstvo. Ali ima veoma puno, puno zlih materijalista koji nas drže da budemo robovi, ne bi li oni uživali, a mi ono radili za malu kintu. U svakom slučaju, jedna od borbi protiv materijalnog sveta je ovaj virtualni svet YouTube-a, gde nekoliko nas smo došli na ideju da pokrenemo akciju i da otvorimo svest mnogih ljudi koji isto razmišljaju kao mi. Da li se zapitate možda odakle potiče sva ta mržnja, sva ta pakost? Pa iz medija. YouTube nam ne mogu zabraniti ako se pridržavamo jasno smernica i snimamo ono što zakon ovog virtualnog sveta nalaže. Ali niko ne može da nam zabrani. Internet koji već i onako plaćamo i u koji smo se zarobili. A jedna od borbi je kad već smo na ovom internetu, onda ćemo da gledamo ono što se nama sviđa, a ne ono što nam servira
medijski javni servis i ono što možete videti na televizoru. Jedna od borbi je da se isključe televizori, da ne gledate i da ne priuštite i ne omogućavate pažnju tim medijskim faktorima kao što je kućni televizor. Zar se ne pitate odakle potiče sve to? Jel vidite da u ovim reality showima, znači, samo isti ljudi koji ono šire taj bezobrazluk, mržnju, vređanje, čak i one španske i turske serije gde je ono samo depresija koja ono impliciranim porukama ulazi u mozgove svih koji gledaju televizor i onda postepeno se to odražava i na kuću, porodicu i na uopšte društveni sistem. Mi, video snimači, poput Drti Sančeza koji na svoj sarkastičan i duhovit način ukazuje na društveni problem kod nas, a Boga mi pokazalo se i u čitavom svetu, treba podržati. Naravno i Kaleta gospodara vremena koji na svoj duhovit kretenski način, ono, ali veoma, ako neko malo bolje sagleda videoklipove gospodara vremena, on je jedini koji ono direktno ulazi u autobuse, pijace i snima, znači, ljude koji su nezadovoljni, koji naravno niko ne voli da se snima i da se vidi njegova propast. Znaš, ono, mnogi bi voleli prvo da odu kod frizera, da se za njihov izgled poprine neki butik, pa onda da ono se izađe u javnost putem nekog medija. No, kako bilo, drago mi je da ste shvatili poruku nas koji se borimo protiv materijalnog sveta. Kako god to što ste ono pogrešno protumačili naše poruke, da je nama stalo do subova, do lajkova, do pregleda, to je manje više važno. Važno je ovima koji ono su zagrizli za taj YouTube, ne bili zaradili pare. Pare dođu i prođu. Hvala Bogu, ne može se živeti od vazduha. Uvek dobro dođe neka kinta da bi mogli ono da priuštimo sebi nešto. Ali da se svađaju oko subova, oko lajkova, pa jedino u našoj zemlji, u našem ono YouTube sceni ima hejtera. Istraživajući hejtere na našoj YouTube sceni, uglavnom su to klinci koji, eto, što se kaže, kriju se iza nekih opasnih sličica i pokušavaju ono da iziritiraju, da nešto skrenu pažnju na sebe. Ali kako god, ja se ne ljutim na njih. Jednom davno sam rekao, jedan vaš hejt, jedan naš cent. U svakom slučaju, drago mi je da ostali koji prate naš kanal su skapirali našu poruku. Ovi kojima se ne sviđa, ovaj virtualni svet je toliko ogroman da možete ono da zapratite bilo koji kanal. Imate ono mnogo ono youtubera koji, eto, bave se ovim video snimanjem, pa svako može da izabere sebi svoj kanal. Bilo kako bilo, ulazimo u 2018. godinu. Srećni i zadovoljni, sa još manje para, ali sa jakim srcem. I valjda ćemo uspeti, ljudi, apelujem, podržite nas video snimače, a mi ćemo se potruditi da vam napravimo što zanimljivije epizode iz naših života. Ne zaboravite da smo nekada mi odrasli uz školski program, uz opstanak i crtani film u 19.15 i uz muzički tobogan, a sada kad pogledate Zvezde Granda, reality showi i tursko-španske serije, sve vodi u propast. I sama srž propasti Balkana
je što su nam ubacili svo smeće virtualnog sveta sa zapada. Ljudi, mi živimo na Balkanu i treba da pokažemo da smo složni i da pobedimo zapad, ako ništa drugo, zahvaljujući njihovim oružjem. Oni su izmislili YouTube, a mi njima uzimamo $100. Da će Bog da uzmemo još više. Pozdrav Sančez, pozdrav Kale, pozdrav Kukuruzno Trešnjo, pozdrav Turnen Brm, pozdrav Jovane Dašiću. Vidimo se na proleće ili kako se stekne neka prilika. Pozdrav je vas Baja, samostalni jahač.